Moraš li? Polovak, sam polovak. Merhaba, kako je? Traže najstarijeg čovjeka, jedini ti ima tebe kaks. Ja sam najstariji selo. Najstariji. Eto, traže, hoće najstarijeg čovjeka. Drago mi je, djede. Hvala. Mi smo sa televizije Tata Vrada iz Srebrenika. Ja. Jel gledate našu televiziju? Gledamo. Eto, mi smo došli, reče nam, Džemo ima najstarije ovdje u selu, ima nam svašta toga ispričat. Ja ne znam što vas interesuje. Sve o životu, evo, kako je ovdje bilo ranije, živjet, radit. Hoćete li u kuću ulaziti? Ulazite u kuću. Kako vam je lakše, ako hoćete u kuću, možemo kako i ovdje, kako hoćete. Kako i u kuću, hajte, molim. Ja sam onaj... Ti ćeš ispričati najstariji čovjek šta najviše pamtiš, treba vam ja. Svašta zapamtio. Evo ima i Nena, selam Nena. Ja. Ovo je supruga. Ovo mi je... Selam Nena, kak si, mersiha. Lijepo, malom dvije. Ja sam Nena ime. Ja onaj... Hoćemo i vas Nena snimati. Ja. Nemo, ja. Nema, i oni bogati su životnom istorijom. Ja sam onaj... Treba vam ja. Rođen ovdje. Ovdje mi je rođena i mati. I babo, i žena, i punac mi, i djeca mi sve zvođena ovdje. Nas je bilo u kući 9, ona došla 11. 11 je došla ona kad sam joj ženio. Znači, djede, počela je sezona grijanja kod vas. Evo, umar je... Ja grijam, evo, odrla dobra, je. Svaka čast, Nana. Ja, evo, vidiš. Možete vidjeti, sjeti. Hoću, hoću, samo da malo nam glasi, smanji. Glasi, glasi. Samo da glasi. Evo, ovo se glasi. Hoćelo, nije ovaj. Evo, ovo se glasi, evo. Ja sam rođen 7. januara 40. godine. To je 80. imam. I 3 godine, sad će 4. nas, jel tako? Pašala, djede. Ja sam, osjećam, 98 spaš sam radio. Ja sam i građevinski bio onaj radnik, pravio sam kuće, 26 sam kuća pokrio. Radio sestrama, braćama, radio komšima, radio sam u Sarajevu, radio pedviju na željeznici. Uh-huh. Željeznici gori u Alpašnu i u Semizovcu završio. Prije rata sam završio, to što sam, ošao sam u penziju. 96. godine sam otišao u penziju. Može, djede, ti si dobro onda penziju dobio, jel da? Ha, jesam, hvala Bogu. Da sam živ izdal. Imam 2 sina i 1 kćer. Da se živ izdal. Imam svoja sina, imam 4 unučada. Može. 4 unučada imam na šer u Sarajevu, radi u Zavodu za zapošljavanje. Mm-hmm. Imam unuka mi radi na Iliđi doli da vršu na ekonomski fakultet. Ja sam divan, drago mi sa svojom šterom, zadovoljan sam. A da sam živi izdavi sinovi, imam 2 sina, ona sam ja nikad nije oženio, ona ja sam oženio, on je autoprevoznik. Mm-hmm. Na bogaciju je dobro, jaki je. Ima 3 kamiona, ima svoju firmu. Tako se osjećam da su mi djeca, da sam zadovoljna sa djecima. Ja, da su živi i zdravi. Da su živi i svakom svačiji, pa i meni moji da su živi i zdravi. I tako da sam ja i zadovoljna sa svojim brakom. Ja se s njom živim, ja sam ženio, 60 sam se ženio, 65. kad sam poginu rudaru, kako kad je poginu, 128 rudara kad je poginula. Ja sam s njom ženio, s njom sam sastavio brak. Nismo nikad bili u zavadi kako živili smo, kako smo živili, dobro smo. Zadovoljan sam sa svojim roditeljima, sa svojom braćom i sa svojim sestrama, sa svojim komšijama. Nisam nikad nikakve problema imao, nikad riskijem ovdje u selu. Tako smo se slagali fino, živili fino, pazili se, pomagali jedan drugome.
Tako da je to dobro bilo, sve taj život bio, ali evo mi, došlo je vrijeme, jesam se mi odalo uselila, šiste, odalo je vrijeme, leta ušla u Sarajevo, a sine me useli doli gdje su Srbi bili pa uselili, pa došli smo kupili jednu kuću i kupili jedan milač. Najprve smo zvoli kuću jednu iz temelja, a jednu je sinu, stariju, koji se nije uženio, živi sam. Pa eto, sve je takav taj život, ali sam ja imao ovdje probleme, prije se živilo o poljoprivredi. Yeah. Otac moj imao nas devetero živije, nije radio nije preduzeću, on je samo radio, držao hajvan, bio je u najmu, gdje sam se prosilo, nas sam devetero rodilo, pet braće i četiri sestre. Mi smo bili bogati, jaka smo bili, porodica jaka. Znači, svak sa sobom snašao se, svi su oni, povile se sestre, imam, dvije su mi umrle i dva su mi brata umrla. A eto da se još ima, hvala Bogu, to imamo sa porodstvom i oni imaju svoju i tako i svoju. Ne imam kakvih problema, imao sam probleme, onaj, malo sam imao probleme, sa šećerom sam se razbolio, zdravlje mi uzimam moje. Vid mi uzu, što sam dosta više radio oči u Zenici, radio maturićima doli, nije mi pomoglo to skoro ništa. Samo, ja samo vidim, ne vidim ne brojeve, govorim za sat. Samo vidim, ali eto, opet alhamdulillah zadovoljan sa svojim zdravljem, sa svojima, da mi Allah dade u ovim godinama, mogu izaći, mogu u banju, mogu izaći, odem dolje do sestre, do braće, do čera, do sinova, pa prohoda malo, dole bude. A ona slabo, ona nikud hovoda, u mene Lena nikud hovoda, a slušala me, ne mu kada mi nije slušala. Kako je, tako je, pa eto ja... Ona meni, ja sam tolike godine s njom živio, nisam se nikad ni ušino, ni ubio, i smo se kad svađali toliko što naporno, smo se kad, da, eto, ljubav nam bila na velikom nivou, ali nije se imalo kad ni biti ni ljubav. Kad se to radilo, seljarski posao, hoćeš na njivu, hoćeš u šumu, u nas se želo, vrlo, kopalo, kosilo, sve ručno, ništa nije bilo mehanizovano, ništa nije bilo mehanizovano. Napravio sam sebi dvije kuće, imam tam jednu, ovdje jednu, pa da sam, eto šta, djeca će ovdje otišla, nikad ovdje neće ovdje. Ovo ključ, kad mi pomenemo, bit će ključ u bravu i gotovo. Ali ja kajem, eto, taki je život, tako je svima nam... Ja, vi ste od sebe dali, ko se kaže što jesam. Ste mogli, što ste... Promijenila se klima svima, čitavom narodu, čitavom životu, čitavom... Malo je poremetilo, malo ovaj rat poremetio od nas svih. Ja nisam se napatio uzrat, a napatio se, narod se napatio. Nije se imalo hljeba, nije se imalo ni struje, nije bilo, nije bilo svega nešta. Patilo se, živilo se. Bio sam i u ratu, sam išao sam skaj rat, bio kopao sam rovove na Moškovačkom gori, bi smo rešla. Gor sam kopao rovove za vojsku. Išao sam i tamo iza Kiseljaka, tam lamu kad sam i tamo išao, i tamo kopali rovove. Sve je nas diglo ovdje, niko nije ostao, da sam morao ništa rad. Hajmo za posao, hajmo u vojsku, hajmo sve. Sinovi su moji bili u vojski, da su zdravi, živi, ostali su živi. Hvala Bogu. U brata mi je sin jedan poginuo. Šta ćeš, u visokom vode, skoro prvi je gotovo poginuo ovdje u visokom vode na liniji. Tako je od Boga bilo da ga nema. I onaj moj otac moj umro, mat moj umrla, sad brata, mat moj jedan ostao tamo, živi. Mora neko i poginit, mora neko i ostat. Ja. Kako će to sve biti, ko zna, jel ne? Evo i ovo sad situacija, meni nikako, ja nisam zadovoljan, ja sam godinama, meni danas ostala. Ali mi je žao omladne ove svoje, ako opet bude kakav problem, ja. Kakvi ratavi, kakva berlava i kakva sve. A sve ide djede na to. A sve na sad to ide, vidjeste to sve kuda, ja kako gledam televiziju, pa kako, neka mi volio da ne gledam. Ne me gleda tam pomješenu, tam djecu, ja. Naravno, sve pomješen, to je to trebalo. Svima je sve fino bila. Ja sam imao komšije Srbina ovdje, prve komšije imao. Nismo nikad imali problema. Ma padli se i oni, mi imamo ti, nama dvoji žene se padli, posjedi na kahu, na ono, šta ja nam. Pomoć ko treba, šta ne znam Bogu, neke nužne i u zlu i u dobru. Treba pomagati narodu, treba se paziti, treba živiti. Treba živiti. Nikoliko nije smetao. Nikoliko nije smetao. Ja sam živio, ja sam radio 36 godina, 3 mjeseca i 5 dana. Samo nas trojica muslimana bili Srbi sve u Sremizovcu, 17 godina. Nikad se nismo mi zavadili, nismo se pazili, zajedno večeravali, zajedno jeli, zajedno pili.
pomozi ti meni, pomozi ja tebi, mi smo oni različite poslove imali, ali smo se pazili. Tak je život bio u nas. Ja sam zadovoljan bio sa Srbima, nisu mislili da meni smetali nisu. Nisam ja njima smetao. I tako to trebalo da ostaje i dalje. Ali umrije Tito, umrije i vlast, nema više, nema ovo sam vlast. Ja ništa rekao, nisam ni protiv ni Srba, ni Hrvata, ni muslimana, ali što se ne moglo fino živiti? Kako se prije živilo? Kako dobro se živilo, jel ne? I tako, eto što te kajem, ja imamo komšija ovdje. Ovo je selo nije imalo ni puta, ni vode, ni struje. 74. je došla struja u nas ovdje, tek. Pa smo mi sve akcijama pravili puteve, doprinose odbijali, pa smo napravili puteve, pa napravili, dobali vodu, pa dobali struju, pa sad nam je sad nam evo iđe i autobus u selo. Djece uvuče, nema sam malo djece. Došla nam je autobus u selo, vozi radnike, vozi džake, udobno sve, znaš kak je dobar život. Nema, rekoš jedno troje četvera djece od prije. Pa nema, sve se oselilo. A on mladna ode, kogod i more, Otići. Odoše bliže gradu. Bliže gradu. E sad ima dole dva sina, jedno im doliđe je benzinska pumpa, kad se krene zaradu ovdje. Oma su moja dva sina ovdje i dva mi brata ovdje. Eto ja mene dole sin zove, ja idem dole njemu. Zovu me dvojica, ja ima kuća velika, jedna i druga, ja sam živi. Neću, sad ću ostaviti ovdje ovako. A nije to to, ovdje vi čitav život proveli. Ja sam proveo. Radi malo, eto vi, imamo i leće. Sve imaš tu doma, sve imaš. Ima se, hvala Boga, zadovoljan sa primanjem, sa penzijom, jel vam doljela. Nama mora biti nas bomba, ja sam zadovoljan. I šta... Evo da pitam Nanu, kad si došla, jesi odavde Nano ti iz sela? Ja sam iz Gornjega. Aha, znači tu si ti u svoje ja, selo se udala? Ja, udala se u selo, samo u Gornjeg prišla. Aha, malo samo upravo. Imam i sestru u vode za divera. Ja imamo, mi smo braća i bađe. Aha. Evo je nova kuća od ovo. To dva brata otišli u cure i odmah sebi. Pa da me pričao, ja bih mu rekao, ne moje bozi, ba nisam. Šalim se, to hađi malo, moram se našao. A onaj, jedmo to... Nema se... boljeg bađe, jel da nekad je brat? Jedan je, jes Boga mi bađe, onaj... Samo da treba nam ko zajedničko, to sam ja nam, mi se nismo nikad... Moje drugo, ko sestre, samo da se ovdje svađaju. Da se onda zamrze, jel da je sramota. Kako kaže, ako se braća već ne vole, sestre se vole, jel da nije? Onda nisu godine budu, ali eto, onda mi je kora rekao da neću moći rovati. Ona je 45. godišća. Na 45. ona sam stario, on je 5 godina. Znači, djede, ti si nju prevario. Nisam hotla ona bila. Ona hotla tako, kad su bila, sudbina takva. Šta će? Znali ste se tu iz sela, jel tako? Znali, još šta smo znali, pa znali ste. Ma prije nije bilo ko sad drugo, ono ti, zagledao se i ode, prije biralo ovo, ako je, kaže, sekar bio, sekru, kaže, bit će imam tebe, će će me biti, ne znam, ali ja. Eto, to je tako bilo, ne znam, pa je, ejoj moj. A znači to se gledalo na ono? Ma gledalo se, pa ja, ne, gledalo se nešto, djeće, ejoj, ajde bom, došla pa. 9.12. kad sam došla ovdje, ja. Moj sekar nije nigdje rodio, nigdje ništa. I 12. u kući valja sad sve. Valja, sve valja. Ima prostora nije bilo, ne prostora nema sad. A moja sekra imala im devetaro njiho, što je djece imala. A ne znam koliko umrlo, dvoje. Dvoje umrlo. A nema djede, sve bilo, jel da je u sobi zajedno nekako? Tako, eto, šta ti ja, da ti karem, cijez, mala kuća. Evo stala kuća, sad joj nima ovdje. Jel se makar mladenci odvoje kad se... Pa ja sam nešto imao sam onako gore mutvaka, kad sam se ženio mutvak, kada sam bio gore kod stare kuće, on se oborio, pa tu sam ja sam ženom bio tu, a smo bili u zajednici sve opet, smo i zajednici ja. Bili, i smo bili odvojeni nikako. I sve se je li tako otac pitao, eto, do ja. Toga? Ja šta bi otac naredi, ta posao vuco, svi moramo onako, prije se pitalo taj naš, ta desetero, ovako je sutra i gotovo je, nije bilo kako hoće. Oslušalo se eto. Most, breme je bila, ona se voda dostala na breme, oni oni... I to, ima tamo ići, možda bi joj, ja mislim, ako nema kota kilometar i pol ima tam do vodi. Nije bilo voda, još sve nikako. Vanjalo da nosi. Pa se nosila hanje na Obrnovci. Pa se napravo posle kolica, pa se vukla u kolic, pa na voda. Pa vuci. Da malo lakša. Pa voda je čuvat onu vodu. A sada, evo, i svakom ćošku voda,
Svađe smo, sad je malo rahatno. Sad opet svijet nije gore zadovoljan. Bez bogatstvo je znano, nešto nismo ma, da nije, zadovoljni. Nije zadovoljni ja, niko. Ja. Više boli, više sve je to napalo na insona, ne znam šta je tu. Ja prije sam zdrav, kako kreneš veselu i ja. Jesmo se čvije, sve, sad ništa boli. U nas jedan samo ostruše, eto umruje. Pa onda krene pa pjeva, sam s njega kasnije mogu čuti da pjeva, eto, nestale i njega. Ovo sad pusto sve. Ma ima eto što je bude sela. Nešto ostalo je, nije puno. Ja. Nije ale... puno ostalo. A kako reče Nana, nisam nikad mislila da ću doći ove godine, da ne mogu raditi. Ma ja, jo, rodilo se ona, pa rodilo se, eto, nima gdje nisi na njegu i u štalu i gdje god je bilo išlo se. Ja, kada sam uzdati, ovdje sam zdrave. Čirče s komada vaca, mu ne bavo i mogu. Ja. A ja to jedno čuvalo, komada jedno ovce, to se zgolno, zgolno, pa se sva zemljelo sad. Ja. Od toga se živilo. Ja. Vrlo se, šenica, ječa, kukuri, sve se sijelo. Kopalo se, motika. Ja. Ima šta se nije zaladilo sve. Ima zemlja, valjda on je živit od zemlji. I kad bi kupio brašna biloga, vreću, pa da sam kaj da zapite nek ima. Kima, kad neko dođe, kad neko dođe, sa ima kad dobre pite. Kukuruzu sam jeo, sila sam prova. Ne znam tebi šta je prova. Znamo, djede, sad je to zdravo, kažu. Sad nije zdravo bijelo brašno, sad je zdravo ovo što, moje babo, što je ranije radnice što sijeli. Zob, sve se to sijelo, samo šta se nije sve radilo. Ali eto, alhamdulillah, koliko je na fakir, da niko će živit, a meni nije žao da sutra da umrem. Samo da se ne pravi neko na ruke da ne mogu, da bi ne bi ostao, da ne bi ko meni toliko himeciju. Ja, hvala Bogu, sam zame to nikad bilo kod kakvom bio. Ja sam bio prošle godine razbolio, pa sam dobro bio poslije na 20 dana, ma dobro priče je bilo, pa me on dobro buksali, doktor, ma doktor nalazio dobro ovdje, ma bili očni, ja i žena dobro bili očni. Pa smo sve pregatili u svoju hodom ovdje. Hajma mi rekao svoju gori. Nigdje nije ko ovdje. Ma ima ono svoje da se i ostalo ljudi, kune, ljudi. Imamo voća, imamo svega tu, imamo šta je ono, sve imamo, šta god treba, nisam neko, drva nam sjekemo, pripremimo zimicu, imamo jedno 20 metara drva, imam ušuti. Vidim ja, djede, da se ti pripremio za zimu. Ja šta sam, kaki, ima puna šupa. Ja sam ganio i pijaca, išao sam na pijaca. Hoćemo sok makar ganio. Može, Nano, evo ja ću ti. Nije će, Bogam do niče. Išao sam na pijaca u Zenicu, Sarajevo, ganio sam pijaca. Ujutro sam išao moda u Hrtir po dva puta. Išao Švesovu, robu uzimo, dovlačio robu pa prodavao curama, vovcima. Kad su tek nove farmerke italijanske ispile, ni nas nikako ni bilo. Ja. Znači, utra pa bi dovlačio iz Italije. Donesi onda pa... Ma ja, pa Trstija. Imao sam tu kartu, ja međunarodnu kartu, ina sam rezistar bio, pa sam imao tu kartu iz Beograda, došla mi karta, ja sam džaba se vozio. Nije bilo da ti kajem onaj, doleko je to bilo, skupo bilo, ali meni nije. Ja ću vam donijeti malo. Nemoj se, muči ti sjedi, sjedi malo. Ima i kolača, ima svega. Mi se plavo hranimo. Jel vam druga, ti kajem nije to, ali ko se toga tiče, nikad nisam zadovoljni bio sa hranom. Imam tako zeta dobra, i on dođe, i on donesu. Kupi mesa, kupi nam, jer tamo sam vas kupi, bolo. Ja imam ja pare koje ne mogu rekao, da li imam šeri opet. Evo šeri, ne mogu da ti budeš orkona. Evo te pare moja, imam ja penziju, imam ja primanja dobra. A neke hoće oni da paze malo sad vas? Hoće, paze nas, nema govora. Paze nas, paze nas. Paze oni nas je. Pa onaj, i ja ima želim sve najbolje na svijetu, da ti kajem oni su. Kaj ko za tebe budi, ti budi za njega. Jeste. Tako se treba slaziti. Veliko je bogatstvo kad se svi namjeri, kad se svi naoženi, kad se namjeri. Tači se to.